Ajde nešto baci, džubre. Evo, vas gleda, kad nešto nema plati vremu, kad spadar, moram se ima tiknu pre. Koliko si im dužan? Bolja nešto, ovo ste? Koliko si im dužan? To li nemaš vremena da platiš? Pa to sam ti imao par da platiš. Sad da zoomiramo Godfather tri Gaming. Kese, tri kese kad izbaciš tri skin ti uplatiš. Sad vremena da platiš. Ono, grafi sad imaju kese. Ovo je... Koju ja radim, izdao sam djubre. I to je to. A to je ta terasa od koje drugučica da pomiluje tvoju devojku po glavu. Ovo sam... Ovo sam...